Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu, epizoda broj, Impe, koji je ovo broj? Mislim da je epizoda broj 8, tako da ljudi moji, dobrodošli. Da, dobrodošli, znači već 8. epizoda, obavezno lajkujte ovaj video ako želite da Impe i ja nastavimo, znači idemo na ovom videu 15.000 lajkova, također prije ovog klipa, znači obavezno pogledajte prvo Impe tog klipa, onda tek ovaj logično, i Impe, znači koji je gledao znači Impetu u epizodu, mogao je da vidi na kraju šta je se desilo. Da smo pronašli čovječe blago, mapu s blagom smo istraživali u moje epizodi, onda smo pronašli blago. E, bukvalno, znači, a to blago se nalazi ovdje, znači, gledaj ovo, brat moj, znači, jeste vi spremni, Impe, spreman, brat moj? Rođen spreman, znači, jedna, čekam da otrim, tri, sad. Oj, lažeš, prošli smo Heart of the Sea, Sone. Znaš koliko će nam to olakšati? Znam, šut, znači, ja kupim dijamante, sve sam pokupio, izlazi gore, umrijeću, joj, šut, imam još malo hrane, Impe, imaš ti išta, ako ti treba. Jednu samo ovu. E, slušaj me ovako, znači, ja mislim da vrijeme bilo da se mi vratimo kući, znači, previše sad, ne treba meni međede, ako tebi reko treba. Aha, ne treba. Može, trebamo sad odmah vratiti kući, suzo sve. Sve sam uzeo, valjda nismo ništa ofla, ali tu je tu. E, Impe, znači, sjedaj u čamčić, ajmo, brate. E, vidi, ja prije nego što odemo, da ipak malo uzmemo ovaj jungle, ovo drvo. Drvo, Sone. Pa požuri, pusti drvo, podođemo posle. Šone, molim te, sačekaj me samo sekund da uzmem ovo odima. Joj, jes tvrdoglav, braćo moja, ajde, samo ovo bar da uzmem, Šone. Ajde. Tako, doći nam, dobro doći. Ima šta, Impe, dobro, daj mi reci. Ima, vidjet ćeš, samo sekund. To, sam kupi. Ajde, Impe, sjedaj. Ajde. Oj, gađan, evo, gotovo. Gađan, Šone, bježi, molim te. Bježi, jel vamo, Impe, kuća, gdje je bila kuća, čovjek? Mislim da je malo lijevo. Malo lijevo, dobro. E, tako, i sad nastavi pravo. E, Šone, tako, malo lijevo, Šone. Evo, samo na mapi vidim malo lijevo. Evo, ostrvo, međede, alo, ispred nas. Ama ne vidim ti od glave ostrvo, čujem ostrvo. Majmune, evo nas, došli smo konju. Super, jel nam rodilo ovdje, što vidi nije ništa rodilo. Šuti čovječe, šuti. Šta je ovo, Impe, kakva je ovo bašta? Čuj, šta kakva je bašta? Pa ovo nije ekonomično nikako ba. Pa nije, šta će, hajde rodit će valjda povratu. Oj, bože, i slušaj, Impe, slušaj. Znači, odmah ove stvari ostavi u čest, odmah ostavi u čest. Joj, pa vidiš, sve je Šone se ispeklo. Šta je se ispeklo? Mislim većina stvari se ispeklo, čekaj sam sekund. Pa nismo mi bili dugo tu. Uglavnom, slušaj, Impe. Znači, braćo moje, odlučili smo za ovu epizodu možda da napravimo podrum ispod naše kuće. Kako mogli da ostavljamo čestove i šta ti ja znam, to bi nam dosta pomoglo. Šta je bilo? Evo ti. Šta je tu, Impe? Poklon jedan. Kakav poklon budalo? Kako će ovo napraviti? Ma to je ono od hrane, on je bukvalno to možemo koristiti da jedemo, samo montaž. Dobra stvar. Ja, odlična stvar, dobro se ovog sjetio, međede. Ostavit ćemo ovdje da imamo hrane. Dosta nam vi pomažete dole u komentarima i hvala vam svima od srca, znači nevjerovatni ste. I vezano, zašto ste ono pričali, jaba, za ove kornjače koje je gledao Impeto video i mogao je da vidi da smo napravili ogradu. Impe, kako se ovo zvuko, šta se ovo deša? Mislim da je Enderman. Evo ga, Enderman, Šone. Bježi, majmune. Nosi pjesak. Ćemo ga ubiti. Udri ga. Ne vidim ga. Oj, zarani. Eno ga. Ne, nije ono. Jest. Eno ga na krov. Stan. Šut, evo ga. Koliko je? Evo ga. Gdje je, Šone? Aha, jes ga ubio. Ubi, imamo Ender Perlu. Odlično. Oj, šuti, bravo, braćo, ubili smo, znači Endermana. Imamo Impe, vidi. Impe, još jedan. Šta je ovo bilo? Gdje su? Gdje je govno? Evo ga! Ne gledaj ga! Doću vam govno! Ti s te strane, ja ću! O! Jel mrtav? Jest, dobro je! Dobro, imamo dva enderperla! Imamo, to, odlično, super! Znači, jes vidio majke? Odmah braćo na početku, znači nismo se ni vratili kako treba, neki problemi su počeli, ali ne veze, uglavnom da Impe! E, to, Impe! Šta je bilo? Hoćemo li mi početi znači s podrumom, brate mu? Hoćemo li početi s podrumom? Može, to vam je ljudi, skontali smo da napravimo neki podrum čisto da imamo zbog čestova da ostavimo.
Upravo tako, ali treba nam znači dosta kamena i mislim da nam ovo može biti realno što imamo. I također, Impe, mogli bi da napravimo još jednu stvar, a šta misliš, koja je to stvar? Komentar koji je imao definitivno pa najviše lajkova, ja mislim, u mom posljednjem videu jeste taj, znači da napravimo cobblestone generator, Impe. Pa šta ti misliš da mi napravimo tu? Može, napravit ću, ali vidi Bura što sam nam donio iz džungle, gledaj, šta? U rukama. O, jesi li to legendo? Jesam, to kralj, pa doći, zato se ti vraćao međe. A zato sam se vraćao. Pa to, za sad ga odmah. Zašto, za sad ću ga tu, tako da. To. I vidi šta sam još donio, gledaj. Šta si još donio? Gledaj. Šta je ovo, Impe? To ti je onaj, kak se to zoveš? Ono? Znam šta je bola. Moći ćemo da prejmo da jedemo. Znam. Kolačiće, ne znam tačno, jaba, to je to. Uglavnom, znači, odlično. Dvije vrlo, vrlo dobre i važne stvari. Ok, ovo je naravno da ostavim učest. Šone, još te nisam pokazao šta sam donio. Mislim, šta smo obojica donijeli? Ti si mi sam dao pola. Vidi koji je pjesak, šta smo sve iskopali. To je to, legendo. To je to, kralju. Ovo sve, Impe, ostavljaj učest. Nemoj zajebavati. E, sad, znači, podrom će biti ispod naše kuće, jel? E, jest, ali gdje ćemo se lastoć? Ćemo ovdje odmah, znači, nekako. Gledaj ovu. Može, tu ćemo. Impe, ovdje krampa. Ovdje krampa, moram napraviti novu. Što znači, se krampom tu? Stani, imamo lajrana, brat. Ode ja dol počeo da već postavljam kamen da možemo praviti podrum. Ali ja sam kontu da prokopam odavde, znaš. Kako misliš? Pa onu, da napravimo bukvalno rupu ovdje i odavde da silazimo dole. Alo, Impe. Ma dobro da napravimo, znaš, da voda nestane, kontaš. Aha, na to ti misliš, može. E, ljudi moji, ja ću ovdje da pogledam, znači, da li usput imam negdje irona. Ja bih rekao da smo imali. Impe, imaš ti slučajno kod sebe majmune? Mislim da sam ostavio jedan chest iron. Sav iron što sam imao, mislim da sam ostavio chest. Impe, jesi ostavi, imamo samo jedan iron. Ne, vezi, samo jedan? Samo mislim jedan. Da je vrijeme da idemo dol mi u pećinu. Napravit ćemo, znači, ovako braću kamenu, znači, ovu sjekeru, lagano, polako, postat ćemo mi. Mogu sad da napravim dijamantsku, ali neću, treba nam dijamanti. Nemoj, čuvat ćemo, imamo, sad imamo dosta dijamanata. Kako se zove, Impe, onaj, table bolan? Ma imamo dovoljno, zato treba možda dva dijamanta. Uzijeli smo i sad dijamanti, ja i zaboravio, stan da ih sastavim, znači da znamo od prilike koliko je šta imamo. Napravi blok dijamanata, čisto da sačuvamo. Oj, možemo, imamo tačno 9 komada, tako da tu vam je jedan blok. Imamo samo za jedan blok. Šuti, dobro je, ba ako Bog da imat ćemo još više, braćo moja, ej jebi ga što ne pati pila, ajmo ovako, to je to. E, a Impe, ja sad da napravim, znači, generator, šta ti misliš, znači, kabel tog generator. Moja, napravi ti generator, s ovim međede, znači ne možete sve. Ajde, ja ću da prejmo ovo za podrum. Koliko se sjećam, braćo, znači generator ide nešto na ovaj fazon, valjda sam u pravu. Ok, sad spustimo za jedan blok, pa valjda još za jedan i to je to, ja bih rekao. Znači, valjda nisam nešto pogriješio, ako jesam, onda jebi ga. E, ja snadam da je to, znači sad bi ovdje trebao, znači, pustiti lavu, ajmo, dobro, i onda uzmem ovakvu vodu, postavim, oj, da li je to, postavim vodu, jes, to im pevga radi. Radi, Impe, to je to, burazeru, vidi. Super, tamo nam je nestalo kamena, tako to da je samo to, znači, odlično, farma to. I kamen. E, hvala vam, Impe, šuti. Nije se pokvarilo, tako mora da bude. Jel mora da bude, a? Mora, ne smije da bude dva bloka lavi, nego jedan blok lavi. A jaba, vodi dva bloka, jes, znam ja da je nešto, ali ne vezi. Uglavnom, znači, ovo je gotovo. Impe, dokle si ti stigo, međede, dokle si ti stigo? Pravim, popunjavam ovo, buraz moja, dobro je, stigo sam, znači, ja sam skroz dogladnio, Impe, imaš ti šta vodi? Vodi? Ja, nije vodi, bila hrani među, evo ga, dobro, živ sam. Evo ga, uzao sam, ja nikako da skontam da je ovo hrana, brate. Ja uvijek mislim da je nešto Ja mislim uvijek da je cool ili tako nešto, znači, strašno. Al, brat, halo, bol. Šta je bilo? Pa 11 komada sam pojio i opet sam gladan, šta je ovo, brat? A da, ajmo mi spavat, mećete, vidiš da je noć uveliko pala. Što evo, gdje sam se probudio, Šone? Šuti, bolan. Joj, odlično, brate moj, znači, dobro je, jes napravio dole sve, jel možemo sad kopat? Pa imamo problem, imamo malo još kamena, ali ne, zaj ti kopaj, imamo ja ću još kamena, da proširujem. Imam ja u inventoriju, međede. Aj, kopaj, buraz, kopaj. Stani, da napravim ovako, oj, šuti, napravio sam, znači, ovaj pikex i sad ću ja da kopam, pa šta bude, bit će, nemoj, Impe, da je gdje voda pustila, nemoj, Impe, se zezat. Ma nemoj se zezat, čovječe, stani, jel imamo jedan blok fuj?
gore Impe ovamo. Imamo, pa, to je to odrezno napravio. S jedne strane mislim da nemamo. Imamo, stani kako, bol, nemoj... S ove lijeve strane, ali evo i to ću sada popuniti. Ma popuni, nemoj se zezat, bola, mora da bude sve perfektno, znači kako to... Braćo, znači da se ne guramo gore, kao što vidite, za sad nam je mala kućica, u nekim od sljedećih epizoda ćemo da proširujemo, naravno. A imamo dosta stvari, a malo često... O, Impe, nisi napravio ovamo s ove strane. S koje? Stani, evo ovdje ovamo, napravi ovdje, znači, pali ti još jedan blok. Evo, idem tamo da napravim, okej, okay, ja mislim da je to ova strana. Stani, jeste, jel mislimo, je jest, to je ta, čujem te. Treba još, jel, ovako. Pa joj, čovječe, vidi fore, znači, Impe, bola. Šta je bilo? Gledaj, evo, kao... Au, gotivi, znači, brate moj, dođu vam da vidiš ovo. Gušt se, čekaj, čekaj, čekaj. Nemoj se gušt, majmune, nemoj se, ej, nemoj se zezat, ne smije umrit, braćo moje, ne. Odi vamo da vidiš ovo, ajde skoč slobodno. Dođu vam. Stan sekund da ostavimo ove perove, eto. Ma dođu vamo, gledaj sad, čučni. Ja? Čučni ih ovdje. Jel možemo? Može. Znažiš, pa ovo nije moglo prije. Pa nije moglo prije, braćo, au, joj, šta mi sve ne znamo, znači ovo nije normalno. Čekaj, ja ću sad domaći. Znaš šta bi sad trebali, možda da napravimo, brate, merdevine gore, a? To znači, obavezno, to pa ćemo ja, obavezno. Ne možemo stepence, realno nemamo prostora. Ako smo braće uradili, znači stepence... U, možemo tu, još dole. Ej, još dole, to je to, bravo legendo, bravo, napravi se perfektno. Impe, imaš ti jedno drvo slučajno, imaš ti jedno drvo? Imam. Daj mi ovamo, daj mi ovamo, jednako i ovako nam treba, znači, tu bravo legendo, pa nisam baš ovoliko htio drvića, ali može, može. Ok, napravit ćemo i dole Impe jedan crafting table, znači, postavit ćemo ga, ne znam nijak gdje, ajde, ajde ovdje u ćošak ću da ga postavim, napravit ćemo... Buraz, još nam ništa ovamo nije rodilo. Pa kako, bolo, nemoguće, šta je to Impe? Jes, pšenca jedna nam rodila. E, dobro je, jedna samo. Ja. Pa šta ćemo mi od jednije bola, mi međedi možemo pojest za trojice, normalno. Pa jest, ali bit će pola. Ne, vezi, uglavnom, znači idemo sad ovako, braćo, i kako se ono merdevne pravi, fijeske mi je se ugasio, tako da izvinite, jebi ga. Okej, znači, idi, ja mislim da su merdevne išle ovako nekako, jesu, to je tu. Impe, evo ih merdevne, braćo, brat moj. Evo ih merdevne. Jesi napravio? Jesam. Ozbiljno. Jesam života mi, imaš ti još drveta. Drveta nemam, čekaj, u stvari imam, ali da, sačekaj sam baci mi, da nam nešto napravim da nas počastim, Šone. Aha, evo ga, aj šta nam praviš, šta nam praviš, možeš te me reći. 1, 2, eto ti, najed se braz koliko hoćeš. Oj, to legendo, ma to kralju, to međede, to, ma to druže, ovo je nama trebalo, realno ovo nam je trebalo. Okej, sad ću da napravim, znači, ovako. Okej, bratine, ovako smo, znači, odlučili da napravimo i meni se iskreno sviđa, tebi Impe. Ma meni je brutalno, šta misliš i ovdje da postavim? Nemoj sve, da ne ide skroz. Upravo, možda... neko ljepše. Ja, možemo okay. Čak staviti gore, ono u svjetlu, Jack o' Lantern, Šone. Jaba, jel imaš dovoljno ovih zajebancija da... Nemam, ali čak da im dalje rodilo šta. Joj, koliko mi se sviđa, znači, joj, dobro, bila Impe, imaš slebova možda od stuna, stani, imam ja ovdje. Nemam, samo to sekunda, ti imaš. Braćo, imam ideju, pazite sad ovu, znači mogli bi možda, stani. Aha, evo ga, ovo što uradim. Gledaj sad ovo Impe, a? Tu je to odlično, ali ne možemo otvoriti ovaj međede, pa kako tako? Ej, pa što ne kažeš? Pa šta si ti govorit, valjda skonto, ostavi ovdje u sredinu Impe, evo ovdje u sredinu ostavi. Konačno je gotovo, znači konačno je gotovo, to je to, ovako to izgleda, bratine moje. Sad bi Impe mogli odspavat, pošto je, Impe majmune. Šta je bilo, šta je bilo? Impe, pa vrata si zeznuo međede. Aj, napravi je. Dobro je, dobro je, to je to, super, ajde ulazi u kuću da legnim. Aj, Impe, pa evo ga. Pa tek sad dan, bila malo prije noć, joj, međeda, ne vezi. Mi rad dok je noć, ajde još bolje. Impe, nima kuki, Impe. Gdje je kuka? Ode kuka, ode, da je nis kurjače pojeli. Stani, nemoguće da je nema, znaš koliko bi žao bilo. Otišta kuka, otišta kuka, braćo moje. Gledaj, da li ima negdje u okolini ovako. Nema, ne vidi se ona, moj, brate, moj. Ajo, jel ono kuka? Jel kuka, jel živa, jel dobro? Al tamo vidim, aha tamo je naj, ono govno, nema veze, koke nema, meni je stvarno žao. Aha, valjda će se vratiti, hranili smo je. Ode koka, buradam, pa mi ju nahranili ono što. Slomila nam jaja i ode, eto vidiš ti to. Maj bož. E, Impe, sad ajmo spavat, znači, sad je noć pala, burazer, ajmo sad spavat, znači. Može, ajmo, lezi spavat, buraz. I slušaj, imam ideju, šta je? Rodilo je, brate. Evo ga, džunglava. Ma to, legi, ma to, to je to. Vidi sad šta sam napravio, gledaj ovo. Uuu, odlično. Ajmo spavat, braćo, znači ostrvo nam izgleda, ma malo je reći dobro.
Oj, oj, dobre, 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 sve u redu, sve u redu. Opa, zatvori vrata, zatvori vrata. I rodilo još pčenci. Impe, znači, šta ti misliš da mi krenimo još da istražujemo malo, znači, sve ovo? Može, može, brate, može. Razumiju, jel si vidio šta smo pronašli tamo, brate? Ja, čovječe, brutalna stvar, meni se baš sviđa. E, pa mi već možemo šone napraviti, ono, da dišemo pod vodom, ali nećemo to sad, to ćemo u sljedećim epizodama, znači, tako da, braćo moja, pratite nas, upalite to zvonce, lupite subscribe i na moj kanal, na Impeto, logično, i obavezno nam lajkujte ove epizode sve. Okej, bratine, krenili smo u dalje istraživanje, znači, nadam se da ćemo naletiti na nešto dobro, se da ćemo otkriti još ta šta. Morat ćemo nekad šone da otkrijemo i ovo ovdje, ovaj... Znaš, ono gdje su one životinje što nas ubijaju. Ali to kad se opremimo. Ej, ali stan čovječe, ne smijemo. I šta je ono dole? Aha, to je ono. Ono što smo onda istražili, ono što smo našli blag, mapu s blagom, tako da dobro. Znam, dobro, idemo dalje. Aj malo levo, pošto smo ovdje istražili, aj malo lijevo šalje. Ajde, lijevo, ovako misliš, a? Može, može, malo čak nadesno i pravo. Ajde, valjda će nešto biti, čovječ, ako nađemo tipa one dole čamce, brodove pod vodom, a to bi bilo brutalno. Koje impe? Šone, lijevo šone. Koje impe? Gdje ja ništa ne vidim? Lijevo šone. Pravo sad. Koje međede? Desno šone. Ma džebalans. Eto tamo, vidiš li? Ja ne vidim, brate moj, ništa, jesi ti normalno? Hajde još naprijed šone. Nija nešto ne vidim lijepo, ali evo ga. Impe? Šta je ovo šone? Jel ovo kuća? Šta je ovo čovje? Ovo moramo istražiti šone, definitivno. Ne, definitivno moramo istražiti, ali braćo moja, jebi. Au. Vidi ono. Au čoveče. Ne, vesti, bratine moje, slušajte me ovako. Ne znam, u sljedećoj epizodi, znači, obavezno lajkujte ovaj video ako želite da vidite sljedeću epizodu koja izlazi kod brata Impeta, a to je vjerovatno prekostra. Znači, ćemo da istražujemo ovu ostrovo i ovu kuću. Pogledaj ti ovo, čovječe. Tako da, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, želim da vidimo se i čujemo uskoro. Boj!